Drveće koje je naučilo da je zajedno jače. Priča o tome kako su razlike postale snaga, a ne slabost. U zelenoj šumi živela su razna stabla: hrast, brest, bukva i jova. Svako je bilo posebno. Jednog dana posvađali su se. Hrast je rekao: ja sam najjači. Brest: ja sam najviši. Bukva: imam najlepše lišće. Šuma je utihnula. Vetar Vito je primetio da drveće više ne peva. Vito je dunuo kroz hrast. Ja sam toliko jak da me vetar ne može pomerati, hvalio se hrast. Brest je rekao: ja sam vitak, vetar prolazi kroz mene. Vito je dunuo jače. Hrast se zatresao, brest se savio, bukvi je otpalo lišće. Sami ste slabi, reče Vito. Probajte zajedno, predloži Vito. Drveće je ispreplalo grane i stalo jedno uz drugo. Vito je dunuo najjače, ali drveće je ostalo čvrsto. Hrast je dao snagu, brest vitkost, bukva lepotu, jova lakoću. Zajedno su bili nesalomivi. Kada je vetar stao, drveće je ponovo pevalo. Svaki zvuk je bio poseban, a zajedno su stvorili najlepšu pesmu. Drveće je shvatilo: razlike nisu slabost, već snaga. Zajedno su najjači. Od tog dana šuma je postala najsrećnije mesto. Drveće je delilo hranu kroz korenje i štitilo se od oluje. Svi su znali da su deo nečeg većeg, pravog šumskog zajedništva. I tako je vetar Vito pomirio drveće i naučio ih da su zajedno jači.